manje njušići i pijem 120 prs. Dobro, utisak sve ukupni. Pa odlično, Pirot je veoma drugačiji od Beograda i sviđa nam se. A ste bili tu na onom prvenstvu ili ste sad ne, prvi? Nismo, mi smo stariji. Mlađe, da. Mi smo stariji pa... Dobro, inače, kako se izgledi dalje u karijeri? Pa ništa, očekujemo sada Evropsku juniorsku, tu jurimo normu i vidjet ćemo. Okay.